Prva faza radova u Sarajevskoj ulici je počela. Mašine su na terenu, uklanja se kocka i za 3 meseca bi trebalo sve da bude završeno. Vrednost radova je oko 33,5 miliona dinara. Pogledajte ulicu bez trotoara, gde je nebezbedno za pešake, nebezbedno za sve koji hoće da prođe ovde pored. I ovde zaista treba uraditi jednu kompletnu rekonstrukciju ulice, uključuju i zamenu kanalizacione mreže, izradu trotoara i ivičnjaka, 2 sloja asfalta, tako da će to biti gotovo za nekih 90 dana. Ostatak ulice biće urađen u drugoj fazi. Izvođač radova je ABM Putogradnja, koja je bila najpovoljnija na tenderu.